Konačno! Pa tu si, Twilight! Moon Dancer pravi malo okupljenje u zapadnom delu zamka. Hoćeš sa nama? O, žao mi je, devojke. Imam puno toga da učim. Da li taj poni radi nešto drugo osim učenja? Mislim da je više zainteresovana za knjige nego za druženje. Znala sam da sam čula za elemente harmonije. Brzo, nađi mi stari primjerak predviđanja i predskazanja. Šta ti je to? Pa, to je bio poklon za Moon Dancer, ali... O, Spike, znaš da nemamo vremena za to. Ali bili smo na pauzi. Ne, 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 ne. Elementi, elementi, aha, elementi harmonije. Vidi pod ponoćna ždrebica. Ponoćna ždrebica? Ali to je samo priča starog ponija. Ždrebica, ždrebica, aha. Ždrebica na mesecu, miti starog ponijevskog doba. Moćan poni koji je želeo da vlada Ekvistrijom. Poražena od elementa harmonije i zarobljena na mesecu. Legenda kaže da će najdužeg dana 1000. godine zvezde da joj pomognu da pobegne i da će ona doneti večnu noć. Spike, znaš li šta to znači? Ne. Odnesi poruku, molim te, princezi. Važi, žaži. Najdraža moje nastavnice, moje izučavanje ponijevske magije me je dovelo do otkrića da smo na ivici katastrofe. Čekaj, katastr, katastr... Užas. Už... Haosa? To je nešto jako loše što će da se desi. Jer vidiš, mitska ždrebica na mesecu je zapravo mesec košmara i namerava da se vrati u Ekvistriju i sa sobom donese večni mrak. Nešto mora biti učinjeno kako bismo se postarali da se ovo užasno proročanstvo ne ostvari. Čekam tvoj brzi odgovor, tvoja odana učenica, Twilight Sparkle. Twilight Sparkle! Gotovo! Super, pošalji ga. Sada? Naravno. Ne znam baš, Twilight. Princesa Celestija je previše zauzeta spremajući se za proslavu letnjeg sunca. A to je preko sutra. Pa to je to, Spike. Preko sutra je 1000. godina proslave sunca. Neophodno je da princesa to odmah čuje. Neophod... Važno! Dobro, dobro. Tako, pismo je krenulo. Ali nemoj previše da se nadaš. O, ne brinem, Spike. Princeza meni potpuno veruje. Za sve ove godine nijednom nije posumnjala u mene. Vidiš, znala sam da će odmah da preduzme akciju. Moja najdraža, najodanija učenice Twilight. Znaš da cenim tvoju marljivost i da ti potpuno verujem. Ali jednostavno moraš da prestaneš da čitaš te prašnjeve stare knjige.